Ima malo, ne mogu ni ja grlo pročistiti. Nema još iza tebe. O, tu ste. Ja vidim ovog njegovatelja, on zaspo, a kaže malo čas mora da čuva životinje i đuru. Ja ga pazim, pusti da dremne malo. Ja u tebe se pouzdo. Jest. Rekao mi. Sjed baba tu. I čuvaj đuru, i čuvaj ticu, i čuvaj miša. Pa mora da će lemeši da padaju s neba. Pa ti hoćeš da kažeš da on nema povjerenja u mene, jel to hoćeš da kažeš? Mama, znam da se volite ko pas i mačka, zato ne vjerujem u tu priču. Moram da ga probudim, da ga nešto pitam. Čedo! Nemoj da ga budiš, ja čuvam sve. Samo ti čuvaj, mene baš briga. Čedomire! Moram da ga pitam nešto što spava. Čedomire! Čedo! Čeđi, Đuro, Čeđi, gdje su? Tu su ja motrim. Šta je? Gdje si ostavio produžni kabel? Treba mi da uključim tamo mlin da probunjguram za krmke, niđe ga nema. O, probunjguro ti je, mama magarac. Pa šta se, eno ti ga uknu zani. Sve sam pretražila, niđe ga nema. Gdje ga tamo ostavi? O, Bože! Jelka! Šta je sad? Koliko je sa sati? Žuriš neđe, 12:10. Joj, zakasnio sam, aj nemoj da ja ustajem, sad sam utrno. Daj tamo, daj miđiju vode, a džiđiju se semenke, ajde. Jebali to ni ja da i ranim, ni svoje ove ne mogu da stignem, šta da im dam? Daj, papagaju, daj, džiđiju daj vode, a miđiju tici daj se semenke. Čekaj. Ne. Stani, šta ti je, džiđi? Šta ti je mić? Ja ću da ih napojim i nahranim, nemoj. Nemoj, ti ne ljubim te, ti ćeš i potrto trovati. Ti daćeš im ono, do to mesto za ribanje veceja. Vidi tamo, Điđi je valjda tica, pa miđi je... Imaš onaj žuti papir, brate, piše ti. Ma čekaj da vidim. Ajde. Điđi tica, miđi miš. Znači, tici... Voda. A ovome... Se semenke. Voda, tici, tici voda, a miš sjemenke. Miš jede sjemenke. Samo da ti kažem, ovo nije pošteno. Šta nije pošteno? Nije pošteno, ti uzeo 50 maraka, a ja da i ranim. Što si fin. Ženo, Bože, ja s tim parama ću platiti struju, a nju svi zajedno trošimo. Ako se ne sviđa, evo ti, čuvaj ti Đuru i životinja, ja ću raditi koliko će. Neka, hvala, neću da se miješam u tvoj posao. Hej, da ispadne nešto kako ne treba, pa jel kada bude kriva. Ma ne, Joj, baba, dječe rodi ovo. Bolje je da si kakame rodila, mogla je kukupus kiseli pricim sa njim. Aha.